bre, nam plaća 6.000 evra, ja nekom čanku plaćam. Mamu vam bre, jebe lopovsku. 100.000 ljudi će da dođe ovdje da vam jebe majku. Jer ste sklonili i pijenu i sve živo. Pijete se neći ko pasovi. I samo šaljete sa sudom izvršenja. Kako ste sremoći? Ja ću pozvati ovaj narod. Ovu zemlju ste sjebali s Vučićem preko izvršenja. Jel ja razumete? Dobar dan. Slučajno da mi pošaljete izvršenje još jednom da bi blokirate rakce. Bilo koji bez rešenja pravo i bez sudskog procesa. Sramo je bilo. I pika je ova lopuža u sudu se otišla u penziju, a njegova kurva raspaduta tamo na predsjednicu. Jebe bi vam mater bre u pičku, nijedno suđenje nije bilo, samo izvršenje, izvršenje. 100.000 evra sam platio izvršenja na doradu. Zbog govana ovdje, koji pljačkate ovaj narod. A ovoj drogi da kažete da ja jednom ću da je nađem ovdje. Sram vas bilo. Najlakše je pošaljati izvršenje. Zašto bre izvršenje? Ču da vidim zašto. Ode mu pio, pitam što je izvršenje, kada nemamo pojma, pitajte izvršenje. Ti god odem, niko ne zna. Ode mu sud, ne znamo, nismo u toku, vidite kod izvršenje. Izvršitelja tražim, nema izvršenje. Pa kako to? Sutra će da bude. Pa sutra će da bude. Sramo je bilo. Trojka izvršenja, bre, dođe. Opljačka ste, ubiste ovaj narod. Ubiste! Jebo vas, ko vas napravio.